starci, oni se boje svega i svačega. Zamislite, kad bi videli sve vas da idete prema njihovoj kući, oni bi pobegli. Svi ti koji nas pljuju, razni plaćenici u Beogradu, oni se boje oštrog pogleda. Kad ih pogledate, oštro ih pogledate, oni će se uplašiti i kažete nešto onako u usta, tiho, gade jedan. Uplašit će se, prestaće da nas pljuju. Ljudi, mi smo sila, mi smo nepobedljivi, mi smo Srbi. Živela Srbija! Poenta kineska osveta je u stvari da se utera strah vladarima i senke. Pošto moje knjige niko ne prevodi zvanično, ali sećam se Islamska republika Nemačka je prevedena za Nemačku obaveštajnu službu BND sažeto i knjigu Islamska republika Nemačka poklonio je šef BND u Republici Srpskoj tamošnji šef, a onda je ovde kad je došao taj isti šef BND, ista knjiga Islamska republika Nemačka mu je poklonjena i on čovjek se začudio zašto mu poklanjaju tu knjigu 99. pod bombama, ali 2000. kad su je dobio. A ja ničak nije shvatio da je neki pisac špijunskih romana rekao šta ga čeka, ali kao što je Nostradamus rekao suviše rano, tako sam ja rekao Nemcima suviše rano, nisu shvatili. Nadam se da će shvatiti da ne treba da ponovo krenu na Rusiju. Rusi nemaju nakon ponovo da izgubi 27 miliona svojih vojnika, dvojih građana, sovjetskih građana, od toga 18 miliona civila. Ja u šali kažem, a verovatno to ima istine, Putin je rekao, ako Nemci krenu na Rusiju, neće biti rata sa kalašnjikovima, nego će samo biti pritisni dugme. Ne znam kako se kaže dugme, ali mislim da tada Nemačka više neće postojati, ako im padne napamet da četvrti put, jer treba sećati se da su oni krenuli sa Napoleonom i Prvi svjetski rat i Drugi svjetski rat, znači sad bi bilo četvrti put da krenu, ako su Nemci zaista glupi da krenu na Rusiju, onda je to njihova vrhunska ludost. Sa kineskom osvetom ja sam htio da poručim vladarima i senke, sigurno mi je prevedeno, da su oni obični smrtnici, većinom starci koji imaju 80-90 godina. I što imaju te milijarde, to ne znači da mogu, da imaju pravo da nas sve pobiju tom farmaceutskom mafijom, tim vakcinama koje ubijaju, koje prave autističnu decu, da što stavljaju unutra živu, zato što naređuju da se unesu u naše zakone obaveza da neko ko je polumrtav odmah ga usuriti, od ovom oduzmete sve delove tela, a parlamenti širom Evrope to prihvataju kao nešto što se mora, ništa se ne mora. Ništa se ne mora. Političari su isti obični ljudi kao što smo mi i treba jasno reći da mi imamo svoj stav i da mi imamo svoje mišljenje i da je najvažnije u Srbiji sačuvati porodicu i sačuvati naciju i najvažnije da pravimo decu i zato je tu ovde i direktor jedne institucije za borbu protiv bele kuge, Opstanak, Borislav Matić, čovjek koji ima 4 dece kao ja, evo ustane Boris Matić. Treba bi svaki Srbi da se trudi da ima što više dece i treba da nagovaramo svoje sinove i ćerke da rađaju što više dece. Možda će biti eretično da kažem, zaista nije važno da sinovi i snaje imaju doktorate iz sociologije, psihologije i tako dalje. Ajde oni doktorati iz nekih nauka koje napređuju život, to je važno. Ali ne treba gubiti energiju na školovanje koje ne donosi neku dobit. Treba praviti decu i treba svako od vas da razmišlja kako može da zaradi pare. Mi moramo da promenimo tu matricu, završit ću školu pa ću se zaposliti kod nekoga. Zaposliti se kod nekoga znači biti rob u
u ovom 21. veku. Treba svako od vas da razmišlja kako da napravi posao i da zarađuje ogromne pare tako što će biti pametniji i da koriste čuveni kvantni um. Ono što govorite u vašim knjigama nije malo optimistično, što suprotno, međutim fotografski je toliko predljivo da nam ne ostavlja uopšte prostor za sumnju. Kako možemo da razmišljamo onda, da li je moguće bilo kakvo rešenje da se iz ovog kaveza u tome se nalazimo izaći? A evo, faktor vreme je jedna čarolija. Putin primenjuje jednu vrstu kutuzovljave vremenske taktike u odnosu na Evropu. On odlaže sukob, čekajući da Rusija najzad krene u neki rat u kome će biti dobro naoružana, jer većinom je Rusija kretala u rat nedeljno pripremljena. Evo, sa ovog mesta ovdje sam ja pre nekog godina kritikovao direktora spoljne obaveštajne službe Švatkova, što nije sprečio prevrat u Kijevu i onaj Majdan. Međutim, kad pogledate, oni su bili u pravu, ne ja. Evo, priznajem, nekad bi pogrešio. Da je Putin reagovao tada, Evropa je bila monolitna, spremna da krene protiv Rusije po nalogu Amerikanaca i bio bi treći svjetski rat. Odlaganjem tog sukoba i korišćenjem meke sile i povlačenjem odlaganjem sukoba, Putin je dobio da su Ukrajinci shvatili da ih Evropska unija laže. Evropska unija je počela da puca, izašli su evo Britanci. Nemci su ljuti zbog sankcija koje su uveli Rusiji, a imaju velike gubitke, povećava se broj nezaposlenih Nemaca, nezaposleni Nemci koji su izgubili posao i egzistenciju zato što je neko naredio da oni uvedu sankcije Rusiji, ne mogu da budu mobilisani da ratuju protiv Rusije, jer bi rekli baš nas briga. Nek ratuju Amerikanci koji uvode te sankcije. U Americi se događa previranje, pitanje trenutka kada će Amerika da počne da puca po nekim svojim šalovima. I eto, onda ispada da je kutuzovljava vremenska taktika Putinova sjajna, jer najbolje je pobediti neprijatelja, ne tući se sa njim, nego pustiti da faktor vreme uradi ono što treba. Što treba da uradimo ovdje u Srbiji? Treba da se organizujemo i povezujemo. Ja sam u jednoj knjizi Priručnik za osvajanje vlasti rekao da Srbi treba da prave svoje tajno društvo, koje treba da bude mrežnog tipa, a to znači da okupljate svoje prijatelje i da razgovarate između sebe i da te informacije širite. Ispada na kraju da ovi koji su gledali kao zaluđenici koji imaju Facebook su najbolje informisani i da su daleko bolje informisani nego oni koji čitaju novine i gledaju mainstream, kako kažu, televizije, u kojima su apsolutne laži dominantne. I kako se vrši manipulacija ljudima? Ljudski mozak zaključuje na osnovu podataka koje dobije. I ako dobije lažne podatke iz novine i televizije, onda oni zaključuju pogrešno. A preko Face-a vi dobijete informacije o deljenju koje su potpuno drugačije od onih koji se nalaze u glavnim medijima i u stvari ti Face, moji prijatelji su mnogo bolje informisani nego mnogi političari, a mogu da kažem i obaveštajci. Jer obaveštajne službe su uništene u Srbiji, i SBOA, i VPA, i BIA, obavešteni faktor koji je sveden na šalu. Znači, krenuli smo kada je počeo razvijanje Jugoslavije, mi smo imali obaveštene službe koje su delovale strašno ozbiljno, a sve te obaveštene službe su bili pod kontrolom NATO. Zato što, ko je čitao Titovu kletvu i onaj serijal Nemilosrdni špijuni i Škola za ubice, je shvatio da je naša država, ta kojagi komunistička Jugoslavija, bila trojanski konj u bloku komunizma ili socijalizma i da su ovdje vladale obaveštene službe Zapada, pre svega američka, koja je preko kadrovske politike školovanjem intelektualaca dobila jednu elitu koja je bila proamerička, koja je umila da je komunistička i socijalistička, puno su im bila usta samoupravljanja i nesvrstane politike, a u stvari su bili agenti od uticaja sjemeričke države. Evo, objasniš vam zašto u ovom trenutku svi ćute, a za vreme Miloševića svi intelektualci u Srbiji su bili kritični prema vlastima i sve televizije lokalne su bile prepune raznoraznih intelektualaca koji su pronalazili sve moguće mane tom diktatoru Miloševiću, a danas svi ćute. Objasnit ću vam metodologiju koja je vrlo jednostavna. Imate Akademiju nauka gde ima jedno 250 akademika koji imaju oko 1000 evra mesečno i oni dobijaju to redovno i ćute. Znači, to je, da kažemo, korupcija komoditeta. Imate jedno 250 intelektualaca koji su direktori raznoraznih instituta za raznorazne stvari
koji isto ćuti. To znači sa 500.000 evra država mesečno učutkava 500 intelektualaca koji bi trebalo da govore. To je na nivou godine 6 miliona evra. Znači 500 intelektualaca ćute godinu dana za 6 miliona evra, za 6 miliona evra je za nas smrtnike ogroman novac, ali za državu to je mali novac. Eto tako, vi imate u Srbiji čutljivu inteligenciju, ali i ta metodologija i u Italiji, u Nemačkoj, u Francuskoj, u Americi, i tako svi ćute, a to su oni koji treba da budu lučonoše, koji treba da budu svetionici slobode, čuveni borci za istinu. Svi su učutkani novcem. Čini se da ovo sada kritični prevodite, ne sankcionirate. Mikrofon, da. Čini se da je ovo kritičan i ključni trenutak, gotovo prelomni, ne samo za nas ovde, nego i za Evropu i za svet. Oni koji čitaju Dejanove knjige, mnogi odgovore će naći u njoj. On naravno ne vidovit, ne može da predvidi kad će se šta desiti, ali sami zaključujemo da stvari ne idu dobro. Ali šta može da se uradi da se one usmere drugačije? Pa, ovo što ja govorim odavno, Srbija po meni uopšte ne treba da ide prema Evropskoj uniji, treba da ide prema Savezu Rusije, Kine, Indije, Brazila. Treba da se povezujemo sa slobodarskim svetom. Evo, naš brat iz Sirije, Habaš, je došao. Kad je počeo rat, ja sam odmah otišao u sirijsku ambasadu i rekao, evo ja se stavim na raspolaganje da vam govorim kako su nama radili ovde, pa da prenesem to znanje vama u Siriji. Sirija je, ako padne danas, ako padne Asad, na taj novi svetski poredak počinje da uništava celu Evropu. Znači, a kao što smo mi govorili Slobodanu Miloševiću, Beograd se brani u Kninu, tako možemo da kažemo u celom slobodnom svetu, Evropa se brani i Rusija naravno u Damasku. Jer ako, kad ne bi Bože pao Damask, kad bi pala ta Sirija, jedna divna zemlja, preko dobrih i školovanih ljudi u kojoj se živelo, zaista nisam bio, ali sam slušao od onih koji su bili tamo, živelo se na jednom visokom nivou prosvećenosti civilizacije, kao u najslobodarskim zemljama. Te slobodarske zemlje nisu New York i Pariz i London. Tamo postoji jedan rasizam gde žive ljudi u nekim svojim getima, a u Siriji su živjeli svi izmešani, kao možemo da kažemo, kao nekada u Sarajevu za vreme totalitarizma, kada se o religiji nije mnogo pričalo i svi su bili jarani i svi su se voleli. Tako je bila Sirija. Nekome nije odgovarala ta Sirija, zato što Sirija nije bila zadužena zemlja. Po istom tom metodu je srušen Čaušesku. A ko je srušio Čaušesku? A nisu da srušili Rumuni, nego je vojna obaveštajna služba Jugoslavije, te navodno komunistička, a u stvari američka, srušila Čaušesku i tako su počele te ovojne revolucije. Sećate se da je Stalji, da je srpska televizija, ne znam da se zvala Radio televizija Srbije ili Radio televizija Beograd, vršila direktan prenos rušenja, kasnije i streljanja Čaušesku. Eto, ko drugo bi Janu Popa, to isto doživi kasnije. Kako se boriti protiv tog novosvetskog poretka? Istinom, i sve jačim povezivanjem sa onima koji su na toj strani. Znači, poseta kineskog predsjednika je jedna ruka spasa za Srbiju, kineske investicije i kineska podrška Srbiji. Da li će naša politička elita to da shvati i da sprovede, ja to ne znam, nisam dobit, ali da sam ja predsjednik Srbije, ja bih te Kineze zaista zagrlio kao prijatelje i učinio sve da budemo plac darna Kinezima za osvajanje Evrope, te rđave Evrope koja je bila hegemonistička, krstaška zla. I sva zla su, kao što je rekao Nikolaj Budimirović, dolazila sa zapada. A ljubav, božanska ljubav i dobrota su uvijek dolazile sa istoka. Ostalo, sunce dolaze sa istoka, ne sa zapada. Što se Kineza tiče, vi ste se ovom knjigom obezbedili, tako da čekamo samo pravi trenutak. Inače, kineska osveta prodata je u 12.000 primjeraka, a nekom jednostavnom matematičkom računicom zbog koje se ne dobije dvojka i trojka u školi, možemo pretpostaviti da svaku kupljenu knjigu pročita bar 4 ljudi, pa izračunajte to i broj čitalaca koliko stanovnika ima jedan srednje veličine grad u Srbiji.
Meni se čini da je za pisanje ovakvih knjiga potrebna hrabrost i ne znam da li je gospodin Vučić imao upozorenja, pretnje ili neke razgovore tog tipa. Nema ko sa mnom da razgovara. Čak i za onu knjigu Kraljevskog kazara koju su proglasili da je zabranjena. Nijedna moja knjiga nije zabranjena, nikada. Znači, sve priča o tome da je neka moja knjiga zabranjena, nije zabranjena, nego one velikog formata koje neko iz Eko Presa izdavao, oni su se prodavali samo ispod tezge, ali su uvek mogli da se nađu, ako sačekate pravi trenutak kad nema gužve, pa pitate prodavca, mogu sada da kupim ono, mogli su se kupiti. Pazite, sloboda je nešto što svako od nas mora da osvaja za sebe. Ja osvajam za sve vas, a vi osvajate na taj način što čitate knjigu i onda možete uvek da pričate o društvu, a ne pričam ja to da je farmaceutska mafija jedno od zla novog svetskog poretka preko koje nas ubijaju, to kaže Dejan Vučić. I naravno, kod Dejana Vučića uvek su u dilemi. Oni koji čitaju moje knjige, oni znaju da sam u pravu, a oni koji ne čitaju moje knjige i neće da čitaju moje knjige, oni me smatruju dobro. Evo, vi ste novinarka i znate kakva je reakcija vaših koleginica kad spomenete Dejana Vučića. Znači, na RTS-u sam bio 2 puta za 30 godina, jedan put u 7 ujutru, 3 minute, jedan put uveče u 3 minuta u 11. Evo imate koleginicu, pa recite, šta ste spomenuli, šta su one reagovali, kako su reagovali kad ste spomenuli da ste uspostavili poslovnu saradnju sa Dejanom Vučićem? Pa ne mogu da otkrivate sad taj. Dejan Vučić, Pa nije ovo kultura. Ali, da, ovo nije kultura. To je interesantno da ti koji se bave kulturom, oni ne znaju šta znači reč kultura. Više ništa neće da vam pričam. Fogra je u reči kultura. Vojnici znaju da juriše u smrt sa uzvikom Bogu ura. Englezi juriše i kažu kurej. A osnovno to kurej nikad ne bi ustanovili da je Bog Ra prisutan. Kad se rađa sunce, mi dajemo, to kažemo, zora. Dajemo imena sinovim i čerkama, Radojko, Radmila, Rada, Zoran, i tako dalje. Cijela naša istorija je lažna koju mi učimo u školi. Da se osnovna stvar, mi učimo svi u školi da smo došli u nekom 7. 8. veku na Balkan, a Rusi uče iz Rusije, preko Karpata. A Rusi uče da su sa Balkana otišli preko Karpata u Rusiju. Tako da je verovatno na Karpatima bio i ovo Buljevi neki semafor, pa su se susretali na tom mestu. Onda učimo u školi da mi pišemo ćirilicom. Mi ne pišemo ćirilicom, jer ćirilne metode kad su došli u 9. veku, naša azbuka je postojala 1000 godina, znači jedno 6-7 godina. Možete da zovete azbuka, možete da zovete srbica, ali to pismo je staro i koristili su ga i Veni, Veneti na severu Italije, koristili su ga dole na jugu Etrurci ili Raseni. Znači, naša azbuka je najstarije pismo, ali to je zabranjeno da se govori. Naš Balkan se tek od 1818. godine po naređenju Napoleona zove Balkan, pre toga se zvao Hel. Mi to ne učimo u školi. Mi učimo dan danas u školi da nafta se dobija od truljenja dinosaurusa. Danas ti koliko bi dinosaurusa trebalo da raste, razmnožava se, umire, truli, da bi jedan dan se vozili automobili u Americi i Kini. Mi učimo matematiku u školu, decu maltretiramo sa matematikom, jedno svu moju decu, jedno 4 dece maltretiraju s tom matematikom. Ja ne moram da radim DNK, da su deca moja, znam da ne znam, čim ne znam matematiku, znam da su moja. Umesto deca da uče neke pametne stvari koje će im koristiti u životu, recimo strane jezike, recimo da uče arapski, da uče španski, da uče neke jezike s kojima mogu da putuju po svetu, oni uče matematiku, a sve što nam treba u životu i matematike, možete imati u telefonu, uključite na opciju digitalno, sabiranje, oduzimanje, deljenje, koliko treba para da se da za 100 evra i tako dalje. Problem je što mi ne učimo decu da misle, nego ih punimo glavu besmislenim informacijama, a to se događa na fakultetu. Ja sam završio fakultet političkih nauka u doba komunizma, ja sam učio neke stvari, recimo neki stanovnik, bio profesor, učio sam koliko je bilo rogate marve za vreme Lenina, za vreme NEPA 31. godine.
Koga je interesovalo 69. 70. koliko je rogate Mark u Sovjetskom savezu? A danas deca koji završavaju političke nauke, ja ih pitam, deca, umete vi da napravite političku stranu? Kažu, to nije slučaj na fakultetu. Da zamislite neko ko studira građevinu, ja da ga pitam, dobro si, ne možete napraviš građevinu. On kaže, pa to ne znam. Znam sve istorijske podatke o građevinama, o tačnom kanalu, o kineskom zidu, to verovatno isto ne znam. Nemoj pojma kako je, čime je povezane su one cigle kojima je kineski zid pravi. Ne znam ništa. Obaveštajci. Kad završane sve njihove škole za obaveštajce, ja kažem, kakva obaveštajna služba treba da bude srčna? Ofanzivna, defanzivna. Znate šta znači defanzivna obaveštajna služba? Defanzivna obaveštajna služba se ne razlika u tanku. Znači imate špijune koje dobro, recimo, plaćate, a oni vam nešto otkrivaju u nekim okolnim zemljama, ili imate vojne ataše koje nešto kao otkrivaju po celom svetu, imaju neku bednu platu 2000 evra i gledaju da ne potrošate pare, ne vidi kad se vrati posle emisije od 4 godine imali 30.000 evra da kupe auto. Ti jednici, naravno, kad nemaju pare, ne mogu ništa ni da saznaju. Onda sam ja shvatio, pa sam napravio jednu posledicu. Obaveštene službe koje štede pare u miru, prosipaju ljudsku krv u ratu. Posle sam saznao da je nešto slično, Konfučije je rekao, pa ispade da sam pametan kao Konfučije, ali dobro ja. Okupirane zemlje imaju defanzivne službe, jer da ne popare posao ofanzivnih službe. Ofanzivne službe su one službe koje kreiraju događaje u inostranstvu. Ja da sam, recimo, šef obaveštajne službe sa 5 miliona evra bi napravio dve političke stranke na Kosovu koje bi izazvale sukob između Albanaca na Kosovu i onda bi Amerikanci zamolili da dovedem dobrovoljce, recimo, one iz JSO, one penzionere, Legije i ostalo, ja bi to investirao i ja bih u roku 48 sati oslobodio Kosovo, jer ovi obično ne bi morali da pucaju, jer bi šiptari kad bi čuli da dolazi Legija i neki penzioneri iz JSO, oni bi otišli. Evo, naravno, da je što je napravio JSO, to se o njemu je u knjigama nadimak Ray-Ban, to je Franko Simatović, koji nije ovde, a kome sam bio svedok odbrane u Hagu, ne sam o tome da pričam, da me strpuje zbog omalovažavanja suda u Hagu, ali taj sud u Hagu je za naš um ispod nivoa. Mislim, vređao je inteligenciju postavljanja pitanja meni, kad tužilac misli da će kompromitovati svedoka postavljajući mu pitanje, možda misli, mene će onda predati. Znači, da mi imamo normalnu državu, mi bi imali ofanzivne obaveštajne službe koje bi kreirale događaje. Znači, izradili sukob između Albanaca i Albanaca i onda bi Amerikanci zamolili da dođemo da sedimo stvari i mi bi to rešili.